Hej, dajte mi daljinski. Hoću da gledam svoj omiljeni show. Aha, kako da ne? Ja želim da gledam crtači. Ne, samo ne to. O ne, televizor. Sve se ovo zbog vas desilo? Ne, vi ste krivi. Gledanje crtanih filmova na telefonu nije tako zabavno kao na televizoru. Na ovom malom ekranu se ništa ne vidi. Bilo bi super napraviti svoj bioskop. Odlično, naduvala sam sobu. Ovde mi definitivno niko neće smetati. Napravit ću svoj tajni bioskop gde Chloe Zak sigurno neće moći da uđu. Imaću veliki ekran na kojem ću gledati šta god poželim. Ćao, hajde da gledamo novi video. Wow, kako cool! Napraviti svoj bioskop je bila najbolja odluka. Osjećam da neko stoji za mene. Mary, čao! A možemo li kod tebe? Ja, ovi prosjaci, odlazite. U stvari, znate, ja bih mogla zaraditi na ulaznicama u svoj lični bioskop. To je cool ideja. Nacrtaću plakat tako da svi znaju da imam svoj bioskop. I dodat ću što više stolica da svi posetioci mogu da sednu. Saplela sam se. Sve u redu. Eto, sve sam lepo postavila. A sad ću sipati mnogo šarenih kuglica da gledalci mogu da se zabave dok gledaju film. Divno! Što? Mary je otvorila svoj bioskop? Ne mogu da verujem. Tamo je baš cool. Ima tako veliki ekran. Moram i ja da napravim svoj bioskop. Treba će mi cev. Pakovanje čipsa Pringles će biti dovoljno. A dve lupe, selotejp i makazan. Sad ću sve to spojiti i dobiti projektor. Napravila sam ručni projektor za koji je potreban samo telefon. Sad i ja imam veliki ekran. Kakav smešan video, a mnogo mi se dopada. Da, tako je mnogo udobnije gledati. Baš sam pametna. Nema nikog. Ovo je odlična prilika da napravim svoj mali bioskop u školi. Prvo ću napraviti sebi mesto gde ću moći da sednem. Nisam mislio da će to biti tako teško, ali uspeo sam. A sad mi trebaju prostirke i sportske sale. Gotovo. Da, ovo je baš udobno. Ostaje samo da prenesem ogroman televizor iz kabineta biologije. Pogledajte kako je velik. Moći ću da gledam crtane na ogromnom ekranu. Divno. Zaboravio sam na čistačicu. Šta radiš ovde, druže? Ko ti je dozvolio da ostaneš u školi posle časova? Odmah se sklanja odavde. Mogla sam da pozovem direktora. I policiju. Hvataš li to? Čekaj, ovo je moj omiljeni video. Hajde da ga zajedno gledamo. Ma šta ti je, smiri se. I ja volim da gledam TV. Ma šta si se ukočio, gledao ekran? Da li sam se upravo sprijateljio sa čistačicom? Cool. Čuj, treba nam više grickalica. Jesi spreman? Uvek spreman. Hajde da napravimo kokice. Još malo. I gotovo. Wow, izgledaju ekstra. Ukusno. Došla mi ideja. Drži. Da, dovukla sam aparat sa gaziranim pićem iz hodnika. Trebalo bi da bude dovoljno za večeras. Tu je toliko moje omiljene fante. Šokiran sam. Obožavam fantu. Treba je odmah probati. Zašto ništa ne radi? Trebaju pare. Ali ja nemam ništa. Ovi klinci. Tetka Ema će te naučiti kako dobiti fantu. Imam ključeve. Ja sam moćna čistačica. Možemo piti koliko god želimo. Ovo je divno. Svaka nam čast. Slažem se. Moram napraviti nešto ukusno. Napravit ću malo kokica. Videla sam ovaj trik na TikToku. Nadam se da ću uspeti.
Sipam zrna kokica učiniju sa folijom, dobro zatvaram, uključujem šporet i čekam. A sad ću napraviti svoj aparat za sokove. Treba mi slamčica i treba sve staviti u moj ručno pravljeni aparat. Ako okrenem ovde, dobit ću sok. O, gledajte, ovo radi! Baš kao u pravom bioskopu. Svaka mi čast! O ne, izgleda da nešto nije u redu s kokicama! Ups! O ne, sva sam u kokicama! Ali ima ih toliko da će mi trajati za ceo film! Cool! Moram brzo pripremiti kokice za moje gledalce! O da, koliko ih ima! Odlično! Jedva čekam da probam! Wow! O, žedna sam! Moram nešto izabrati. O, uzet ću Fantu. Malo Pringlesa. I naravno Kit Kat čokoladice. O, da, lepota. Sada mogu da se opustim i gledamo omiljene snimke. Ovakvo veče mi se jako sviđa. Divno. Treba ukrasiti svoj bioskop pre dolaska gostiju. Hoću da bude super udobno i lepo. Treba mi što više balona. Odlično! O, postavit ću još dekoracije i pustiti konfete okolo. Divno! Ovo ćemo skinuti. Slažem se. Bolje da okačim ovo. Wow, prelepo! Au, a šta je ovo? Ovo će nam trebati da napravimo slatku dugu na zidu. Wow, prelepo! A još ćemo okačiti više plakata da svi znaju da imamo noćno gledanje filma. Ema, ja sam sve odradio. Svaka čast, baci pet. Naš bioskop je najbolji. Treba da ukrasim svoj bioskop da bude još lepši. Okačit ću rasvetu i staviti neonske figure. O, lepota! Obožavam svoje mekane igračke. A ovde ću okačiti zavese da nam niko ne smeta. A tu će biti ograda da se formira red, a ne gomila. Poslednji dodir, gotovo! Čekam gledaoce! Dobar dan, dragi gosti, dobrodošli u moj bioskop. Svaka čast, ćerko, ponosna sam na tebe. Gledajte, ovo je moj omiljeni film. Da, baš je smešan. A sad će biti moj omiljeni deo. Hej, eto i tebi. Hej, prvi si bacio. Prestani. O, drugarice, šta vi ovde radite? Došli smo kod vas. Hajde da zajedno gledamo filmove. Sad će biti veoma smešno, gledajte. Hej, jeste videli? Ovo je moj omiljeni trenutak. Dobar dan, mogu li dobiti vaše pare? Odlično, evo vaše karte. Uživajte u gledanju. A, dajte pare, evo i vaša ulaznica. O, imam punu salu. Cool. Odlično sam zaradila. Ja sam genije. Hvala svima na gledanju. Ne zaboravite da lajkujete ako vam je bilo smešno i zapratite naš kanal.